Igra, smeh, zabava. Sve na sto očekuje u Staroj Pazovi sve do nedelje. 23. put otvorila se kapija pozorišnog kraljevstva. 23. festival Trikrat je otvoren! 23. smotru Slovačkog dečijeg pozorišnog stvaralaštva 3xD otvorio je zajedno sa decom predsednik Skupštine opštine Stara Pazova Goran Jović. Dobrodošlicu u čarobnom svetu pozorišta poželela je i Ana Toman-Makan, predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Ove godine je 13 takmičarskih predstava iz 9 vojvođanskih sredina i 2 gostujuće iz Slovačke republike. Stručni žiri ovogodišnjeg festivala je u sastavu Zuzana Tarnoci, glumica iz Bačkog Petrovca, Miroslav Fabri, glumac Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Miroslav Benka, istaknuti umetnik i reditelj iz Stare Pazove, a sve predstave ocenjuje i dečiji žiri. Igra je veoma bitna u odrastanju dece, a pozorište je igra. Vidimo da je festival vitalan, zato što je produkcija vitalna, zato što su deca zapravo vitalna. Jako je samo važno pomoći im i pružiti im priliku da se igraju, jer suština pozorišta je igra. A igra kao takva je deci bliža nego onima koji posle kad porastu ponekad malo zaborave da su bili deca. U pauzi između predstava deca se mogu zabavljati u pozorišnim radionicama, a u nedelju će biti i promocija zbirke pesama za decu staropazovčanke Ane Malko. I drugi i treći festivalski dani počinju u 10 časova. Zavesa 23. smotre 3xD biće spuštena u nedelju uveče dodelom nagrada. Kao poslasticu za kraj, gledaoci će moći da pogledaju lutkarsku predstavu pozorišta iz Žiline iz Slovačke republike.